Ovo je sveta žena ljudi. Sveta žena, ne znam. Sveta žena, nema poštovanje sa ona, pa sam nije mi jasno. Ovo je sveta žena u svetu, iz manastira. Operaciju Miško! Operaciju nam, Ruži! Jel mogu ušao obrat operaciju nam, Ruži? Miško, prati mi Miško, ne mogu ostaviti Miško! Nema ja ništa drugo, nema dokumenta, nije drugo. Dokumenta drugo, telefon. Usmi dokumenta. Nema, druže, nema, pritvore.